Majo, da li si pratila nekako ne dešavanje u realitiju? Jesam, pa pratim, ali ne stižem redovno. Nedavno su na našem portalu se pojavile promiskuitetne fotografije izvesne Ane Jovanović, koja je uplovila u vezu sa carem, na podacima sa Dalilom. Da li si ispratila to možda? Pa nisam, ali znaš što, ja malo pratim one ljude koji me zanimaju. Ovo sve što je skandalozno, golotinja, onda one tuče i krv, ja to ne volim da gledam. Ko te konkretno zanima iz realitija? Pa ti je najzanimljiviji. Pa volim da slušam Đedović i Sandru, mada oni igraju igru, pa sad moram da provalim šta je istina, pošto mnogo optužuju i krive Dejana. A bili su mu prijatelji i onda moram da vidim da li je kriv Dejan ili njih dvoje koji su se urotili protiv njega. Dejan je opet napustio svoju ekipu i sad trenutno pratim to. Znači, misliš da je on stvarno zaljubljen u Aleksandru? To pa ono što mu da, treba? Da, mislim da to ne može da se isfolira, da mu nije lepo, ne bi bio sa njom i sve vreme. Tako. A šta misliš, ko sve radi zbog realitija i kadra? Pa uglavnom 90% njih i rade zbog realitija i kadra. Zato ja nisam mnogo za te no-name osobe koje prvi put vidimo pred kamerama, zato što su zarad kadra i minuta slave spremni na sve. Da li bi ti se obrobala ponovo ulaziti? Samo bih, ali samo ako bude VIP reality, da budu poznati kao na početku kada sam u Farmi učestvovala, kada je bilo 10-12 poznatih zvezda i kada je imalo smisla učestvovati u takvom realityu, jer sada imate 50 no name učesnika i eto jedinog lepog Miću koji je poznat. Dobro, imamo izvesnog Šaka koji je takođe poznat, možemo dobro, reći. Da, on je sad. I on vodi, tako reći, mislim, jedno od glavnih ulogu. A dobro, ali od 50 i nešto ljudi imaš dvoje poznati. Znači, ipak reality u moje vreme sa mnom je bila i Marina Perazić, i Cakana, i Viktorija, i Nigor Montenigersi, pa bilo je dosta. Ušla je isto i Ana Nikolić, mada je ispala posle 7 dana. Mislim, takav reality ima smisla jer onda pobeduje to palko. Zato što onda zaista imaš razlogu i da se trudiš i da radiš. Farma imala... Ti si zauzela visoko peto mesto, ako se ne varam. Ja mislim četvrto, ali mislim, ništa se to ne računa sem prvog mesta. Da li misliš da je Dalila ispala žrtva nakon svega? Ne, ona ne može posle svega što je uradila, ona ne može nikada bude žrtva. Ona je zaslužila sve što je se dešava u realitiju. Misliš da je pakao čaka tek napolju ili... Da, pa ne voli narod, ne može da se opere to njeno nedelo i sve to što je uradila. Narod to ne može da prihvati. Dobro, hvala ti, Marko. Hvala.